Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u našu emisiju Večiti u Euroligi. Danas, kao i do sada, bit će domaćin Vlada Dragutinović. Dobar dan, dobrodošli. Međutim, imamo još dva pojačanja ispred sport kluba, naše kolege uvažene, Marko Vlahović i Lazar Jovanović. Momci, čao. Ćao, čao. Zdravo. Evo, približio se kraj kalendarske godine i polusezona u Euroligi odrađena, pa smo pozvali malo vas da nam pomognete da zajedno prođemo kakvi su vaši utisci večitih u Euroligi. Počet ćemo, kao i uvek, sa ove dve odigrane utakmice. Pa evo, daću malo prednost Lazaru da prokomentariše Partizan, obzirom da smo nas dvojica radili Crvenu zvezdu. Kako ti se činila utakmica Partizan-Virtus? Spektakl? Spektakl kao što je bilo i očekivano, samo što ja verujem da niko nije očekivao da će Virtus ipak doći do pobede u Beogradu, naročito pred onakvim navijačima Partizana, kakvi su i uvek, ali Virtus, nekako svi čekamo cele sezone, evo sad će padne, evo sad će da padne. I znaš, nekako je to preraslo u neku užasnu naviku svih ljudi, evo sad će da padnu. Na kraju, naravno, oni ne padaju, ljudi su odigrali fantastičnu utakmicu, ona prva četvrtina. Ja sam gledao sutradan, pošto smo ti i ja bili u studiju u vreme kada je počela utakmica, pa maltene do samog kraja. Sutradan sam pogledao snimak, prva četvrtina gde Virtus ima plus 11. I onda, iskreno, na onoj završnici prvog poluvremena, čudi me da Partizan nije uspio da nastavi u trećoj četvrtini, kada je 4 minuta ostavio Virtus bez datog koša. Mislim, Virtus sa takvim igračima da 4 minuta ne da ni jedan poen, da Partizan uspe sa nekih, koliko je bilo, Marko, minus 13. 13. Da dođe na minus 4 ili minus 2 na poluvremenu i onda očekuješ da će da nastave u istom ritmu. Međutim, Virtus očigledno sa Lukom Bankijem na klupi ima tu neku vrstu ludila da može da se podigne iz bilo čega i pred bilo kakvom publikom i da nastavi da igra onako kako je igrao pre ta 4 minuta i da se opet odlepi. I onda ona završnica meča gde, pa nedostajalo je i sreći. Mislim, Partizan koji sjajno šutira za 3 poena cele sezone, šutno je nekih 8 od 26, recimo, ili tako nešto za 3 poena. Imao je gotovo duplo više ofanzivnih skokova od rivala i na kraju mu ni to nije pomoglo da dođe do pobede. Da, zrela je... One dve ili tri otvorene trojke, izvini sad, iz ugla što su imali, imao je Lede, imao je Naneli, sve su promašili. Ja mislim da inače Partizanova igra mnogo zavisi, pogotovo od Zeka Ledeja šuteva, jer on kao četvorko kad krene da pogađa, to je onda totalno jedna druga... Da, sve je promašio. Međutim, ja moram da ovako negde se uključim, obzirom da, jel tako, smo pričali o Zvezdi, da ja malo o Partizanu kažem, da ja prvi put mislim da je Panter sačuvan. Panter nije imao lošu utakmicu. Nego prosto je sačuvan. Vrlo dobro, Luka je znao Janki šta radi, kako ga udvaja, kako ga usmerava. Na ivici faula, možda možemo i da komentarišemo da je bila malo grublja igra, ali to su velike ekipe, to su veliki treneri. Nametnu jedan, da kažemo, jak ritam u odbrani, jedna možda se i dune, posle toga prosto se pištaljke ne čuju i čini mi se da od kako Panter se vratio posle povrede, najbolje sačuvan u ovoj utakmici. Barem takav sam ja utisak stekao. Definitivno jeste i ono što je zanimljivo što si ti rekao, oni ga jesu sačuvali, igrali su na ivici faula, ali postali su ekipa do 17. kola gde su sudije navikle da oni igraju tako. To je kao Olimpijakos. Jeste. Niko ne može da kaže da Olimpijakos ne pravi neke faulove koji se ne sviraju. Jednostavno se ne sviraju, ali oni su nametnuli sada već godinama jednu takvu igru i sada imaš još i Virtus koji igra na sličan način, imaš Valenciju koja igra dosta slično poput Virtusa i Olimpijakosa defanzivno i tim ekipama se negde gleda kroz prste za takve neke situacije. Tako je bilo i sa Virtusom, doduše čudno je malo što je bilo tako u Beogradu, ali evidentno je da sudije naviknu na takav stil igre i onda jednostavno puštaju takve stvari, to je, prolazi. Oni imaju sve atlete, faktički, na gotovo svim pozicijama. Tebi jedini koji nije sjajan atleta je, da kažemo, Belinelli, ali svi ostali... Pa čak i ne bi se složio da nije, nego je možda samo godinama. 37 godina neće da bije toliko. Da, ali opet onako s onom visinom u padu, onako trojke, mislim, ono, samo atleta može da izvede. Mislio sam defanzivno. Marko, radio si prenos Lado studio, ajde malo si vi uključite s vašim nekim mišljenjima. Kako ste videli, recimo, po meni jednu, mogu da kažem, neiskusno ponašanje Dožera u ključnim momentima? Jer smatrate da je to uticalo malo, ostavio Partizan bez svog, da kažemo, doprinosa u ključnim momentima, nepotrebna reakcija.
ne samo nepotrebne reakcije, nego, ajde, da kažemo prvo pre svega, Ismajli je falio tu, neka njegova energija i sve ostalo, ali što se kaže od igrača koji su bili zdravi, koji su zaista trebali da doprinesu, naročito Dožer koji već praktično u svim mojim utakmicama prikazao da u tim posljednjim trenucima zna da iskreira, zna da napravi, zna da izmisli koš, ne samo taj četvrti penal, nego čak i treći penal, meni čini mi se njemu onako bio suvišan i bespotreban i onako malo, jednostavno ta neka adaptacija igrača na kriterijum suđenja uopšte Partizana, ne govorimo o sudijama da su nešto loše uradili, nego su jednostavno uzeli jedan kriterijum gdje jednostavno igrači Partizana se nisu adaptirali, ne samo u smislu jake fizičke odbrane prilaskom tela, nego jednostavno i tog čačkanja lopte, jednostavno sudije su svirale svako čačkanje lopte iznad gore lopte, kad se drži dole, jednostavno su puštali i to jednostavno takva igra i to su jednostavno, i to se već u NBA-u praktično već neko duže vreme dešava, naravno PJ Dožel tako napravio ta neka dva grupa faula i onaj neki njegov skok nakon četvrtog zaista faula koji čini mi se da naravno nije on, barem u dosadašnjem ponašanju pokazao da on ne reaguje, da on nema neke odnose sa sudijama, neki jeli tako koji neprikladan, ali čini mi se ta neka reakcija jednostavno sudija iskoristio. Ali koliko je važna Marko mirna glava u tim momentima? To je ono što... Apsolutno. Znači njegovo odsustvo, možemo da kažemo sigurno, ne znam šta bi bilo, kad bi bilo, ali sigurno je Partizan bio mnogo jači u toj nekoj završci, da mu bio to. Kaminski je bio neko koji ima mnogo problema sa navikavanjem. On čovjek, što je rekao, ne znam da tehnička se računa. Mislim, on je sebe izbacio, ne znam, u utakmici protiv Olimpijakosa, baš se sećam da je prebrzo završio zbog pet faulova. I izgleda da i Dožer ima isti taj problem. I ima on često probleme da napravi, na primjer, tri lične već, ono, početkom treće četvrtine, već je tu u problemu. Ali nikad nije išlo do kraja, nije, mislim, nijednom bio završio utakmicu s pet faulova. Možda čak nije ni taj Dožerov izostanak toliko problematičan, jer je Jaramaz, ajde da kažemo, stvarno nadoknadio je njegov učinak, je mi je odigrao utakmicu sezone za sada kako stoje stvari, nije Partizan pobedio, ali stvarno je mnogo bolje nego što je to bilo da oduzmemo ona dva slobodna bacanja koje su bila baš tvrda i koje je promašio, ali moj utisak je da je Partizan isključivo sam kriv što je izgubio tu utakmicu, jer je više puta onako se vraćao, znači bilo je dva put 11 za Virtus, Partizan je to dva put maltene istopio, onda 13 za Virtus i to Partizan istopi. I onda u onim nekim trenucima kad vidiš da Virtus je imao mnogo problema stvarno da koš, ono što smo rekli, 4 minuta bez koša, i Partizan je toliko imao nekih brzopletih stvari. Mislim da je Ledej tu imao nekoliko brzopletih šuteva, ono. Trojka Andjušića je za mene bila ishitra. Ako on ima taj šut, videlo se da nije u dobrom balansu, povukla ga je malo lopta želja, mislim najbolja namera, ali mislim da je tu morala malo... Ali Ledej je imao isto to, jer 11. sekunda napada on ispaljuje trojku, jeste bio sam, ali to mu je bio šest ili sedmi promašaj na toj utakmici. Tu je Panter, tu je Naneli, Partizan igra strpljiv napad jako često do kraja da se nađe ta otvorena pozicija. I toliko je Partizan to puta radio u situacijama u kojima se videlo da je Virtus već primio dosta udaraca, da je, mislim da je bilo 65-60, i ne može. Na kraju, ovo što je Partizan imao šut za pobedu, to stvarno govori da su se na kraju borili, ali jednostavno, da, falilo je te sreće da uđu otvoreni šutevi, ali malo je falilo i neke te pameti u napadu da se bude malo strpljiviji, čini mi se, u tim trenucima. Jer da je te napade Partizan iskoristio, mislim da bi ušao u poslednje dva minuta sa odgovarajućim plusom i to bi bilo. Ali imaj na umu da je Virtus promašivo isto dosta dobro odrađene. Ja uvek to gledam, možemo da i selektivno da u balansu. Ja ipak mislim da je više nego zaslužena pobjeda. Ne kažem da ti ne deliš to mišljenje Virtusa. Bio je konstantniji. Kad pogledaš, Partizan je imao uspone i padove i to onako baš... Tako je, i kontrolisao je veći deo utakmice, to moramo, ovo se ponudilo samo praktično. Faktički sve vreme je vodio 2-0 i 6-5, to je bilo vodstvo Partizanu. I ponudilo se samo Partizanu na par bliceva, ali znate koji je meni isto neverovatan utisak? Kako Dunston, ja ih stano zovem, stara Kajla igra, koliko on uradi dobrih stvari, koliko je taj čovjek u blokovima prvo i dalje ostavlja svog prostora za igrača, koliko ga je u zagrađivanju se iscrpe visoki igrači. I ono što mi je neverovatno, da on i dalje na pick and rollu
toliko dobro može da iskoči, da otera igrača u onim godinama, još sa onom sedom bradom na tamoputi tem, toliko mi je ovaj nekako, mislim, pogođeno pojačanje Virtusa. Nisam imao taj utisak da će ovim godinama moći toliko da pomogne, ali zaista za mene prikazuje izvanredne partije. Ne, ona situacija kada je na ofanzivnom skoku i bukvalno dva igrača Partizana, jedan mu je iza leđa, jedan ispred njega, ne mogu ljudi da ga pomere, znači onda se pravi faul nad njim, čovjek je stena. Čovjek je bukvalno stena i u ovim godinama igra i dalje, što ti kažeš, na neverovatnom nivou. Isto kao i Hainz kada ga vidiš, isto ono, da, čovjek igra već ono 13-14 godina, ga gledamo u Euroligi, isto ti dalje njemu ne možeš ništa, ni dalje uzme loptu, prevodi je preko centra i onda se ti staneš kao naviko si na to i onda se zamisliš, čekaj bre, ono u ovoj petorci čovjek igra centra. Da, ali Hainz je u padu, Hainz je u padu, ovo mi pokazuje da ako ovako nastavi može još 2-3 sezone, boga mi da. Ali Danson je u odnosu na prošlu sezonu ili pretprošlu, bar duplo bolji. Da. Tačno, to je neverovatno. Tačno, da. Ja bih samo vratio novog Pantera, izvini, samo sve kada upadam, pošto Balek se dobru stvar rekao, pa samo da podelim, zaista i protiv Zadra vidio i ovdje jednostavno neki viši ljudi, jednostavno čini mi se da je nekako, jeli, Panter individualna neka njegova taktika, negdje čini mi se da su neki treneri to shvatili šta radi kad ide u levo, šta radi ide u desno, i te neke ekipe koje imaju te neke, jeli, na tim spoljnim pozicijama igrača s nekim većim telom, čini mi se da su uspjeli i protiv Zadra i sad protiv da ga zustave, tako da ono što sam, to je jedan od isto od razloga, jeli, Valencija. Sad ne mogu napraviti da sedim koliko ima poena, ali jako dobro su ga čuvali. Da, Jones ga je ono izmaltretirao propisno. Da. To je Valencija, mislim, pričali smo da imaju takvu odbranu. Ali razlika u odnosu na utakmicu sa Virtusom je što je Partizan Valencije isto merom odgovorio. Da. Isto su se pošteno šibali. Da, samo što Virtus je napadački mnogo potentnija. I onda se sama ekipa istroši tu. Ajde, prođemo malo i njih. Toto Šengelija, nevjerovatno. Da. Postoje, ja mislim, najstandardniji igrač Evrolige, po mom mišljenju. Ja u ovom momentu ne znam nijednog igrača da je u takvom kontinuitetu odigrao polusezonu. Evo, vi me ispravite. U ostalim ekipama, ja mislim da on tu, ajde možda Mike James, sad dobro. Sad sam hteo da ti kažem, James, ali opet i on je Larkin, ono. Larkin, ali Larkin je ono. Pa za Larkina morao, čak da. Da, ali on je morao, jer je morao da igra sam, zato što nema ali većine ekipa. Ali je interesantno što on uopšte ne mora poenterski da bude najbolji igrač na terenu. On toliko vidi, toliki je motor ekipe, razigrava, uzima post, što je jako interesantna taktika kod Luke. On uzima da post sa maltene penala da zida, što je vrlo interesantno. Znači, nisi na niskom postu, nego si na visokom postu. I mnogo bolji pregled igre ima i ugao dodavanja i to izvanredno radi. A jednostavno, ako nema pomoći, šanse da ga neko sačuva jedan na jedan, nisam vidio baš ove godine. Gotovo nikakve da ga neko brani jedan na jedan. Uopšte nema veze koja je ekipa. Ja se ne sjećam da ga je neko odbranio više od jednom ili dva puta tokom utakmice kada to radi. Da, Heket, mačka. Ne, jednostavno, treba shvatiti, jednostavno, Virtus možda nema neke, da kažemo, tako neke ekstra zvezde, ono, da, ali svi igraju zaista fenomenalno i nekako uklopljeni su svi kao u tim i ti vidiš da svaka utakmica izbaci po nekog novog igrača. Jednostavno, oni su gomili utakmice ili dobili na neku neizvesnu završnicu. Maltene, sve su dobili osim Valencije. Sve to što uđe u neku egal završnicu. I jednostavno, svaki put oni imaju toliko samopouzdanja da te pobede ih dižu jednog i svakog igrača. Jednostavno, ti nikad ne znaš na kraju ko će to da preuzme. Očekuju svi od Belinelli, ali evo, Lundberg, uvijek se neko drugi pojavi, treći, četvrti, nije ni bitno. Čak i Heket, koliko sam upoznan ima, ako pratimo neke njegove duže, on je sad čak počeo zaista da baci za 3 poena i tu u velikom procentu. Tako da ono, vidi se i čak i to neko samopouzdanje, čak i kad krene na ulaz, čak i desnom rukom, jeli, što nekad ranije nije mogao, on sad i desnom rukom ide vrlo hrabro iznosi i daje te poene. Tako da čini se oni kao ekipa zaista onako nekako deluju moćno i jedan drugom daju neku snagu i samopouzdanje i sigurno je to neko opravdanje, čini mi se, za rezultate, bez obzira, kažem, neki individualni kvalitet nije baš kao, recimo, Reala, ne znam da se ono i ostali. Ja mislim da treba da skinemo kapu treneru Bankiju, zato što ovo nije njegova ekipa, dakle, nijednog igrača on nije izabrao, sad je izabrao ovog Letonca Lomersa, dakle, iz svog nacionalnog tima. On je došao sa svjetskog prvenstva, gde je, kako ono, bio proglašen za najboljeg trenera, jer su Letonci bili najveći iznenađenje, malte ne. Uzeo je ekipu koja prošle godine stvarno bila jedan mediokritet, manje više slična kao i ova sada, ne znam, fali onaj Ogelej, koga ne znam zašto su pustili, jer mislim da je dobar igrač i to sad i u Valenciji pokazuje. A sve ovo ostalo je otišete Odosić. Otišete Odosić. I mislim da je to malo napravilo i prostora i za Šengeliju da ima više lopte i da
češće, da češće on bude taj koji će kreirati i završavati. A Banki je nekako, očigledno, sve suprotno radio što je radio Scariolo i samo otvorio jednostavno sve u ovoj ekipi koja, ovaj, ja i dalje verujem da će negde pasti. Ne verujem da će biti među top 4 do kraja. Ne verujem da ja sam htio to sa Lakijem da prođem. Lazar je rekao, kaže, čeka se. Ja sam isti utisak imao, ali samo prvih 5-6 kola. Ja iskreno moram da kažem da zaista zadnjih 10 kola, i to smo negde i u nekim studijama spominjali, da to se već primećivalo da igre nisu slučajno, i nadovezat ću se na tvoj komentar. Vrlo izrazito se vidi potpis trenera. Znači, ovo apsolutno nije stvar inspiracije igrača, nekog, da kažemo, nadahnuća, nego vrlo, kako kažem, precizno se zna šta se igra, šta se brani. I svako ko Jule malo prati ozbiljnije košarku može da vidi, pa sam eto Lazara hteo s tom da prokomentarišem i ovu Vladin komentar, kaže, nema superstarova gde se ja slažem, ali čini mi se da nema ni slabe, a ni prosečne karike. Pa nema. Nema, to i jeste. A ovo što si rekao od 5-6 kola, ti nisi više očekivao to. Ali znaš šta je kod većine ljudi? Ono što je Vlada rekao, oni nemaju superstara. I sad ti očekuješ, ok, Šengelija, svi znamo da je dobar igrač, odličan igrač. Ali nije sada toliki lider. Belinelli ima 37 godina. Belinelli je vrhunski košarkaš, ali ima 37 godina. I sad ti onda dođeš neko 12. kolo, Belinelli strpa Bayern u 27 poena. Ok, kaže sledeće kolo, a neće. Čovjek igra 15 minuta, ubaci 22 poena. Sljedeću utakmicu, nema Belinelija, evo ga, sad će da izgube. Uđe Pajola sa klupe, zvekne tri trojke za redom, ljudi ga ostave samog, valjda ono kao je Pajola, neće on da šutira. Lundberg, napredovo. A Lundberg zadnjih 4 ili 5 utakmica, ovakav rast. Baš je sazreo. Kle, ne ovako, nego je otišao za 5 stepenika iznad u odnosu na neki prethodni period, koga nismo toliko gledali na startu sezone. E, to je ono što je njima mnogo važno. Znači, i sad oni bez Jordana Mikija, koji ja obožavam Mikija kao igrača, još dok je igrao u Rusiji, znači, meni je on vrhunski igrač, ali ti bez Jordana Mikija uspevaš da i dalje sve pokrivaš i na visokim pozicijama. Da, ovo i Keiko ko odradi šta treba, Dunston, već smo pričali o njemu, ali taj Keiko koji, kada je ulazio prvih par puta, svi su bili u fazonu, šta je ovo? Kako ovo se, otkud ovaj čovek u Virtus, otkud u Euroligi uopšte? A znaš ko je meni napredovao, kada već je napredovao? Cordinije, on je neverovatno koliko je on sazreo kao igrač. On ima onako neki impuls i neverovatno telo i predispozicija, ali uvijek je onako malo delovo kusija na glava. Sad zaista igra toliko racionalno i to opet što kažem, trenerov potpis koliko znači kada nečiju energiju koja je možda u nekom momentu i prenaglašena usmeriš na pravi način i koliko to bude u funkciji rezultata i tima. Tako da ja Virtu zaista već... Zaista, ajde, pričat ćemo malo za kraj emisije, očekivanja uopšte ko će dogurati do samog Final Fora, ali zaista spektakularna utakmica, malo da svi prođemo i atmosferu, zaista dirljive scene na početku, plišane igračke na terenu, mislim, jedna prelepa slika poslata iz arene. To je mnogo, mnogo lepa stvar. Mislim, ljudi to nisu navikli kod nas i to mi je drago da je konačno neko uradio na taj način, u tom formatu. To se inače već preko 10 godina radi na fudbalskim utakmicama u Holandiji. Aha. I to su Holanđani prvi počeli da rade. Recimo, Den Haag ima dan u godini, nevezani dan, znači recimo lupam sada, ne mogu stvarno se setim iz glave, recimo u martu neki dan i cela tribina, svi obacuju igračke na teren i upravo to je zaista jedna predivna, predivna stvar i ovako kapa dole za to. Uživo, pretpostavljam da je izgledalo fenomenalno, još lepše. Meni je tu stvarno onako sve šarenilo neko, baš sam i rekao da je ovo možda najlepša slika ikada koja je viđena na Partizanovim utakmicama, jer sa tako jednim ciljem su svi došli. Meni je samo bilo žao onih volontera, u stvari, verovatno i to bio lep posao da ti to sve skupiš pa da prebrojavaš posle. Ne, zašto je žao, pa njima oni to iz ljubavlju rade. Naravno, ali ajde, ako je svako poneo po jednu, znači to je 20.000 i nešto, ali nije svako poneo po jednu. Bilo je puna kesa, neko nosi punu kesu pa je izbacio. Vlado, je li bilo neka plišana igračka da se baci? Pa mi smo sedeli ovdje gore daleko, nismo poneli, ali zaista ne, ali tad smo se vjerojatno stvarno onako... stvorila neku emociju, čini mi se, kod svih, barem kod mene, i čini mi se ovde okolo nas, ovih svi ljudi, nekako se onako, prosto jednostavno taj, zaista, ono, pohvalili smo, jel, inicijatelj, zaista ta akcija je bila, ono, nešto fenomenalno i onako ostavila, onako, baš
utisak, ono što mene tiče godine. Ali atmosfera se ovako okrenula u prva tri minuta utakmice, jer je tolika nervoza počela zbog suđenja, ne samo kod igrača, i treneri su bili vrlo nervozni zbog toga. Publika takođe, odmah se stvorilo, i kad vidiš Panter dva faula, Dodger dva faula, nikom nije bilo E, ostavit ću, to mi je super pitanje za očekivanje. Ne, baš mi je ta interesantna tema, zapamti to što si htio da kažeš, jer hoću to u drugom delu emisije da pričamo malo o očekivanjima. Nikako Partizan nije mogao da se smiri posle toga. A eto, na primjer, ta atmosfera jeste, što kažeš, bila na početku to sve onako divno, ali sve se stvarno okrenulo, jer da li nisu se prilagodili tom kriterijumu suđenja, mnogo više se razmišljalo o tome nego o tome kako da se napravi normalan napad. Do Nanelijevog, ne znam, ulaska. Da, jako mi je lepo to što si rekao, zato mi je to jedna interesantna tema i to bi ostavio kao neku drugu, da kažemo, deo emisije, da vidimo očekivanja uopšte navijača. Mislim da je to vrlo povezano ovo što si pričao sa očekivanjem publike kad dolazi u halu, zašto i tako brzo splasne taj entuzijazam. Ajde se okrenemo drugoj utakmici, to je bila utakmica u Atini, Panatiniko Zvezda, Lazar i ja smo to iz studija dosta već rekli. Ajde ovako, Vlado, ti otvori, ili ajde gosta da pustimo, ako može da se nazove gost. Da, neke zvezdine boljke, valjda, koje kroz čitavu sezonu prolaze, i ne znam sad koliko je uopšte smisleno pričati o jednoj utakmici kad se neke stvari valjda ponavljaju i kada nekako sve to vidimo onako od starta. Mnogo mi je žao što Zvezda stvarno ne deluje kao play-off tim. Ne kažem da do kraja sezone neće izgledati tako, ali sada stvarno to nisu. I mislim da kada o Zvezdi pričamo, da onda treba da se priča o načinu sastavljanja tog rostera, sastava, i da onda nekako vidiš da su tu neke greške bile koje, mislim, ne znam čije, ali nekako kad se to tako posložilo, okej, mislim da je ova povreda Adama Hange mnogo, mnogo oštetila Zvezdu, jer sam ubeđen da je on, ovako kad pogledaš u septembru, koji sve pojačao ekipu, to je najbolje pojačanje, ubedljivo, on je čovjek šampion Evrope iz prošle godine, gde je stvarno imao ulogu u Realu i na Final Fouru i u play-offu. Znači, takav jedan igrač ti dolazi, znači on mora da tu donese mnogo, mnogo veliki plus. Međutim, to što ga Zvezda nije imala, onda je to napravilo jednu veliku rupu, i mnogo se onda nekako cela igra oslanja da li na Teodosića, da li na Nedovića. I, nažalost, evo, mislim da ni trener Sveropoulos nije adekvatno još uvek to sve sklopio, Zvezdi treba konstantnost neka, i u tome ko je u slačionici, znači kroz sezone, a treba je konstantnost i u sezoni da nekako krene neki put pobeda, neka pobeda na gostovanju, to bi bilo nekako najdelotvornije, a pobeda na gostovanju je toliko daleko u ovom trenutku. Sad ću opet i svaki put iz Zvezda bilo stvarno daleko. Evo, slušajte, opet Aleksa, mogu da me kritikuje, ali ja stvarno tako mislim, bez obzira... Koji će samo pomjeri sve ne, nije, zaista, ne, zaista mislim izuzetno turbulentan period za Zvezda. Ne samo i celav se i taj prelazni period i trener, smena trenera, uklapanje, igrač neki koji je i sada otišao, nije uspeo da se uklopi, bez obzira što je verovatno bio najveće pojačanje u tom nekom turbulentnom periodu kad je Kanga mogao bio i najpotrebniji, jer je neko ko donosi stabilnost, ne samo u odbrani, gde je možda čak i jedan od najboljih odbranih igrača, nego i u napad, jednostavno, koji igra racionalno, pametno. I čini mi se u tom nekom periodu kad je on najviše trebao, nije prisutan. Ali kao što kaže, čini mi se da Zvezdi baš treba jedna pobjeda tako u gostima, neka koja bi jednostavno podigla. Čini mi se da u igračima fali neko samopouzdanje. Recimo, kao što ima Virtus, uopšte ne mislim da je Crna Zvezda slabija po igračima i bilo čemu, ali jednostavno, igrači Virtusa imaju to neko samopouzdanje. Čini mi se da igračima Zvezde fali taka neka pobjeda. Nije ni bitno. Mislio sam da možda čak i ovo protiv Panathinaikosa može da im to donese. Ali mislim da bi ta jedna pobjeda u gostima donela i omogućila Zvezda da napravi neku seriju od
dve, tri, četiri pobede, gde vidimo sad po ligi, znači dve pobede, tri, ti si sa desetog godišnja na četvrto mesto lagano. Ali uključit ćemo se u taj, obojica ste malo dali uopšteni stav Zvezdi. Ajde prvo da prođemo utakmicu, pa ćemo i da se svi uključimo u to uopšteno što, kako smo videli Zvezdu i šta treba i naravno Partizan, ali malo samo na utakmicu, Vlado, pa, kako evo, si vidio konkretnu utakmicu, šta je falilo? Dobro, Teo Dosića znamo svi, u nekim godinama odigrao je protiv Makabe jednu fenomenalnu utakmicu, jeste ga trener odmorio u ovoj ABA ligi protiv Splita, čini mi se, ali sigurno Ataman, jeli, stari Vuk, znao je realno ove godine Panatisi koji je kupio sve što vredi. Sve što je Iole moglo da se kupi. Šta je hteo je kupio. Mislim, šta je Iole moglo da se kupi, ono je sve najbolje. I to je kupovo ono što je vrlo važno, ono je kupovo sve igrače koji su igrali Euroligu, znači nije se kockao s nekim NBA igračima pa sad on njih mora da čeka na neko. Samo na. Ali kažem, kupio se neki igrače koji su praktično igrali, ne mora nikoga onda čeka da se nešto adaptira, da ovo, da ono. Znači, dobro, Ataman je takav, jednostavno on voli takve ekipe, tako i kupuje. I jednostavno on je shvatio odakle preti najveća opasnost, jeli, čini mi se da su ona obratili specijalnu pažnju na Tea i čini mi se da je tu negde bio ključ te neke utakmice, bez obzira što kažem, Nedović je odradio svoje, Bolombo je bio zaista na nekom nivou, i Luka Mitrović, i mislim, bilo je tu igrača Zvezda da kažemo, možemo sad da kažemo, dobra utakmica, kad izgubiš 15-20 razlike, ne možeš da kažeš da je neko se odigrao fantastično, ali nekako ostali su bili na tom nekom očekivanom nivou i sigurno fali taj još jedan. Mislim da će ovaj Topić mali da ovaj to uspe da nadoknade to što je otišao Napier. Fali Zvezdi u toj nekoj koncepciji igre koju ima Sveropolos tim nekim playmakerima, kreatorima, gde on je, jeli, trebaju mu neki i realizatori u svega toga što čini mi se da i ovaj, Zvezda ima te igrače koji mogu da reše te situacije, te asistencije i čini mi se da je Topić neko koji će uz Nedovića i Teodosića uspeti da napravi i on ima tu igru i čini mi se da do sada o svojim igrama u Megi pokazao da bez obzira na svoje godine igra zrelo, fizički je sazreo, racionalno igra i čini mi se da je onaj pravi playmaker i čini mi se da je to neko pravo pojačanje za Zvezdu. Lazare, pošto oni uvek se vraćaju na uopštenu sliku Crvene Zvezde, onda ću malo i tebe manje utakmicu mi komentarišu. Pričat ću ja o Napieru, samo čekam ovaj red. Ajde, onda ćemo da krenemo onako spontano kako se nametnulo samo da pričamo uopšteno malo o Crvenoj Zvezdi, uopšte kako ti je delovala polusezona, kako ti deluje selekcija, jer mislim da je Marko postavio jedno jako dobro i otvoreno pitanje da li je ključni problem. Da ja negde bi isto to pitanje uvek otvorio, koncept ekipe, da li ovakav kakav je može više od ovoga što je urađeno, šta misliš u drugom delu sezone da je neophodno i šta je ono što ti onako prvo stručno očekuješ, a onda možeš slobodno i ko navijač. Pa, ajde ovako da krenem onda od tog samog početka, to što je Marko spomenuo, selekcije tima. Ono što meni jedino smeta sada u celoj toj priči Zvezda, kada je dovodila sve igrače, 90% zvezdaške javnosti, navijača i svih, je najveći problem imao sa dovođenjem Joela Bolomboja. Nikome manje više nije bio problem Mike Tobi, koga većina sada želi da vidi van Zvezde, ali to bi, rekao je, Sveropolos ima neku svoju ulogu i sigurno Sveropolos zna bolje od ne samo nas ovde, nego od apsolutno svih u koji navijaju za Crvenu Zvezdu. Ogroman problem je, moje lično mišljenje, Napier. Sada, nevezano za to šta je on uradio na kraju, ali ti dovodiš igrača koji treba da bude superstar, je li tako? Ti dovodiš nekoga ko bi trebao da bude zvezdin odgovor na, recimo, Kevina Pantera. Ono što radi Kevin Panter u Partizanu, Shabazz Napier je trebalo da radi u Zvezdi. Ti dobijaš čoveka koji neće da igra. Znači, ajde da prestanemo više sa svim ovim, pa nije on mogao, pa ovo, pa ono, pa nije se adaptirao. On nije hteo da igra. Tačka, kraj. Dakle, nema dalje uopšte bilo kakve rasprave oko toga. Ili što bi ti sad rekao, nastavit ćeš dovedenje da parira Panteru, ali ajde što ne igra kao Panter, ni približno, nego što čini druge lošijim nego što jesu. Što je još po meni na toj poziciji duplo gora stvar. Znači ti činiš uloga playmakera da čini bolje igrača pored sebe. On, ajde što sebe nije uspeo da dovede do nekog momenta koji je očekivan, nego je druge povuku, jer ta loša rešenja gde on drži loptu i na par sekundi uvaljuje, to mi zovemo vruć krompir igraču, pa svako ko se bavio košarkom, to prezire.
Jer to je onda praktično i mene uvaljuješ u problem koji si ti u stvari sam iskreirao. I tako da eto, pustit ću te da nastaviš, izvini što sam te prekinuo, samo se nadovežem da pored toga što nije uspeo da uradi to za što je doveden, on je i druge učinio lošim, što je dodatno otežavajuća. On je potpuno poremetio atmosferu u ekipi. To je ono što su sada igrači rekli, sad možemo konačno da se bavimo normalnim stvarima, možemo da se bavimo košarkom. Seti se one utakmice kada se Napier vraća, polomljen nos, pa nije igrao nekih desetak dana, vraća se Teodosić koji otvara neku kontru, Napier se otvara sam, Teodosić može da završi, dodaje njemu, ovaj daje trojku, Teodosić, vidiš koliko mu je drago, vidiš koliko želi da on proigra. Svi znamo kakav je on igrač, to uopšte nije sporno. Cijela hala, Lazare, veruj mi, tu sam jako ja sam radio neku drugu utakmicu, pa cijela nisam mogao da... Cijela hala je skočila i dala mu podršku, baš da mu da, eto, nije ni važno, samo nešto nam vrati koliko može, što je bila stvarno jaka scena, ali nije uspelo. Nije znaš, i ti onda dobijaš faktički 15-16 kola ekipu koja, gde su svi okrenuti ka tome, evo ga, Napier ne igra ništa. Čekajte ljudi, pa je bilo ko, jedan čovek, evo jednog čoveka sada da mi neko dovede kada je Shabazz Napier došao u Zvezdu, koji je rekao šta će nam Shabazz Napier kada je došao, dakle kada je potpisao, ne posle tri utakmice, kada je bio skretničan, kako si ti objasnio, u odbrani i pokazivao drugim ljudima da treba, zašto ga niko nije preuzeo, a igraju jedan na jedan, mislim, neverovatne stvari. Da, ali ajde sad da isto budemo malo realni, opet polusezone imamo, je li tako, i prostor danas i zato ste i tu, eto, da kažemo, ljudi najodgovorniji ispred sport kluba, jer su nam već prošli Dare, Rade, kojih ovim putem i pozdravljamo, i Janča. Mi smo nekako najviše, je li tako, zaduženi ispred sport kluba da donesemo sliku i pomognemo gledaocima da stvore neke nove vizure o večitima. Da li je zaista samo Napier problem Crvene zvezde? Nije samo, ne. Ali, evo, sad je on tačka stavljena. Nije samo. Da li sad će ogoliti i ostale stvari, jer ja mislim, moram da otvorim tu temu i zanima me svačije mišljenje od vas trojice pojedinačno. Kažeš Hanga. Hanga je neko ko jeste prvak Evrope, ali bez jakih minuta, sa velikom sklonošću povreda. Da li to može da nazove Zvezda koja ima takve ambicije, koja s takvim, da kažemo, željama navijača ulazi, može da se osnovni kao jedno od najvećih pojačanja. To je isto nešto što ja tom dečku zaista želim da se to uopšte ne dešava, ali to nije meni novost kad je on u pitanju. Nije novost iz sveta sporta da znamo da on ima ozbiljne probleme. Budimpešta nije daleko sa kolenima i tako dalje. To su isto neke stvari koje... Kako se nije znalo da Napier može ovo da radi? Pa, ja moram nešto da ti kažem. Postoji stvari u sportu koje su nepredvidive. Ja za Napiera ne mogu nikom da kažem kako niste znali. Niste znali, on se zaista nigde ovako nije ponašao. I ja tu nemam. Ali za ovo Hangu, ja za Hangu već... Ajde, krenemo sad, svako ne kaže svoje. Ja za Hangu sam znao ovaj podatak. To nije meni iznenadilo da on nije ko... Ali pazi, evo, znači, sad ću reći ovo, pa... Ako se povredi PJ Dozier, svi znaš da igra odlično. Pa dobro, ali prva je sezona. Ali, znaš, ima isto problem s povredama. I Exum je imao, znaš, samo veruješ da neće biti. Dobro, ovo je prva sezona u Evropi, ovo je već ima... Znaš, imaš backup opciju, isto je i Zvezda. Zvezdi je najveći problem, nije bio što se Hanga samo povredi, što su isto vreme povredili i Hanga i Lazić. I onda tebi nema ko da igra odbranu, faktički, na tim pozicijama. Nije, dakle, problem, ok, Hanga, znao si, možda se povredi, povredio se, dobro, imaš Lazića koji će da ti pokrije sada to. Onda Lazić dođe, padne na utakmici u Železniku protiv FMP-a i polomi rebra čovjek. I onda ostaneš bez njega, onda ostaneš, koliko, 5 dana kasnije, ostaneš bez Hangi. To je veći problem. Znaš, za Hangu, što ti kažeš, znalo se. Ok, svi smo znali Miloš Teodosić, nije doveden da igra 35 minuta po utakmici. Ruku na srce, svako ko voli košarku, mora da voli Miloša Teodosića. I odigrao je sjajnu polusezonu. I on je odigrao fenomenalnu polusezonu. Lično, iznad mojih očekivanja, ne znam vaših, ali ne kažem da od Miloša nisam očekio dobre partije, ali toliko dobrih partije, poteza... Daleko od toga. Ali niko ne očekuje od Miloša da igra 35 minuta, ali tako? Tako je. Ali ti onda dobijaš, sve vuče jedno drugo.
ko je mogao da očekuje da Mike Tobi neće moći da pogodi jedan otvoren šut iz 10 u Euroligi? Pa ajmo sad, Vlado, ti reci isto za Hanga, ako si nešto hteo, pošto smo se nastroje izjasnili. Pa dobro, ne, Hanga mi je, no, mislim, dobar čovjek jeste u nekim godinama i jeste povređivan, ali on je zaista fizički spreman i mislim da on to može da iznese. Ja samo mislim da jednostavno, moram da kažem sad, ali Napier je odnos prema odbrani, nećemo da pričamo o napadu, znači Napier odnos prema odbrani, jednostavno čini mi se upropastio ceo odnos celog tima u toj odbrani. Ako okrenemo da nismo očekivali ovo Teodosića, on zaista pruža više nego ikad, čini mi se, u karijeri u odbrani i u timskoj odbrani i u svemu tome. Zato ovaj čovjek mi je zaista neshvatljiv, ako si ti profesionalac, onakav odnos i onakav... sad ne mogu to baš tako da ali kažem, govorim, ali recimo... Znači, njegov odnos i njegov tretman prema odbrani, prema ekipi, jednostavno, eto, ja da sam u ekipi s njim, znači, prvi bih ga izbacio. A govorio sve vreme strpljivo. Prvi bih ga izbacio slučajnice. Mislim, iskreno da kažemo, zaista je, mislim, neko ko je onako upropastio to neko hemije, zaista. Da, ali ajde. Verovatno za taj odnos je potrebno dvoje, neko je još tu kriv. Da, u to ne sumnjamo, ali opet što je Vlada rekao, profesionalac je, koliko god da mu se... Pričali smo, otišao čovjek u Armani odmah... Ček, polako, to je odigrana utakmica protiv jednog italijanskog tima, to ja isto ću tek da vidim da li ćemo u Armani. Prošle godine je bio dobar u Armani, zar ne? Pa što ga nisu toliko onda zadržali, ako je to toliko bilo odlično. Ali to je sad, ja mislim da je Napier odneo ogroman parče fokusa i po meni čak uspio da zamaskira druge probleme Crvene zvezde, koje treba da se tako polemišu, razgovaraju, da se ogole, ne zato što neko želi loše Zvezdi, naprotiv, nego želimo najbolje i želimo da konstruktivno i mi pomognemo da se dođe do dobrih rešenja. Upravo je ta selekcija, ja često vodim tako razgovore i sa ljudima, košarka je u hajpu što se tiče praćenja i svega, i da li vi mislite da Zvezda u ovom momentu ima selekciju igrača takvu da je trebala da ima više pobjeda ili nije? Pitanje za sve, pa evo, kogod hoće, evo, možemo od Marka, pa... Pravimo krug. Da, pa mislim da... Mislim, iskreno reci kako ti doživljavaš ovaj... Mislim da je trebalo da ima više utakmica u kojima je trebalo da bude, ono, ne da to budu pobede, ali da bude blizu, da ti se ne desi. A dobro, imala je ona dosta blizu utakmica, Marko. Ali utakmica imala blizu. Pa dobro, imala je propust, ali hoće kao većina je bila jedna... Valencija i Baskonija... Pa isto su na dve lopte. Da, ali... Baskonija su bili na šutu, da. Ali... Znaš, imali su Baskoniju, imali su Žalgiris, imali su... Da, ne nabrijem sad sve utakmice. Oni su sa skorom, lupiću sad, 4-9, 5-9, imali pozitivnu koš razliku. Tako je. U Evroligi. Imaju još uvek 4. Jel tako? Mislim da je još uvek 4. Ne znam posle Panathinaikosa, ali... Ne znam posle Panathinaikosa, nisam, ne, iskren da budem, nisam pogledao... Posle Panathinaikosa i dalje pozitivna 4. Nisam pogledao posle Panathinaikosa, ali ti si imao, ti si mogao da imaš još bar 3 pobede. A koje onda tvoje mišljenje? Jel smatraš da oni igraju u skladu sa selekcijom? Smatram da igraju ispod. Svakako, bez obzira što su mogli da dođu do tih pobeda. Smatram da igraju ispod. Smatraš da su ovom selekcijom su trebali da imaju više pobeda? Da. Ti, Vlado? Ako da, izuzmemo, smatram, dakle, sve pobede, da, sve živo. Dakle, smatram to da su trebalo da imaju više pobede. Sad više razloga i taj neki kontinuitet svega toga i Napiera i smene trenera i svega ostalog. Čini mi se da tu nekako se sklopila povrede Hangi. Sve nekako tako stvari su se sklapale. Jednostavno, Zvezda ima kvalitet, traži još uvek neki, jeli, imali su jedan sistem pa drugi sistem, pa tu igrači negde se još traže, pronalaze se, ali u svakom slučaju Zvezda ima kvalitet, čini mi se tu par nekih pobjeda falaju, čini mi se da su i te ti porazi u tim nekim testnim rezultatima, čini mi se uticali na taj neko gubljenje samopouzdanja i u nekim, čini mi se, trenucima kad igrači Zvezda trebaju da donesu neku odluku, taj nedostatak samopouzdanja makom nedostaje i taj neki njihov kvalitet koji imaju jednostavno ne dolazi do izražaja i ne ostvaruju rezultatski to što u stvari imaju kvalitet. Da, ja moram eto malo da kažem mišljenje malo drugačije. Ja lično mislim da je ovo selekcija napravljena takva da nijedna, ne vidim nijedna ekipa od koje je Zvezda izgubila, možda Žalgiris, ali opet je to na strani na teškom gostovanju, koja u ovom momentu može da se kaže da je ista ili lošija od Crvene zvezde kad se priča o fondu igrača. Po mom mišljenju, Zvezda je dobila sve ekipe koje su lošije od nje ili koje su blizu nje. Izgubila je od ekipa koje su, po mom dubokom ubeđenju, u ovom momentu kvalitetniji rosteri,
što je, ne činim da ja ovim želim da opravdam ili da kažem da stanem u odbranu Crvene zvezde, nego samo želim da kažem da je možda prva stvar gde je trebalo da se analizira je selekcija, ovo što si ti otvorio. To je suština. Da se tu jednostavno vidi šta je tu dovedeno i tu je trebalo u startu možda, još dok je bilo market koliko toliko i pristupačan da se nešto nađe, da se vidi gde škripi. Posle sada urađene su ove neke nove, da kažemo, dva pojačanja. Gillespie, meni, evo i dalje, ne želim da zvučim pesimistično, naprotiv, kao moj kolega Vlada koji me inficirao sa tim optimizmom, da zaista popravi taj učinak centara dole, gde nam krv falio nekog osim Bolomboja i Luke koji igraju, iznose ceo teret, ali ja ne vidim da je to igrač i dalje opet doveden koji će nešto drastično to da promeni. Pa ne može on da promeni drastično. Znaš, i sad opet ovo, imamo jedan fenomenalan potez uprave, to je vraćanje Topića. Znamo da se taj dečko fenomenalno osjeća u Megi, da mu sledi draft, da možda i negde s ovim prelaskom i ugrozio tu konfornost koju je imao tamo. To je nešto što je stvarno pozdravljam kao neki ljubitelj mladih igrača. Smatram da je to isto jedan veliki deo aspekta gledanja velikog kluba, ne samo trofeji, ne samo rezultati, nego i stvaranje igrača. Mislim da je trebao. Ono što je isto, da se vratim u utakmicu, nismo dobili, Lazare, odgovor zašto nije skinut. To me isto, recimo, interesuje, jer kaže, Darko je negde stavio pretpostavku, kaže, žrtvovana utakmica da ne izgori. Pa zašto da ne izgori na 15 razlike, pa tu niko ni ne očekuje da on treba da doprinese. Pa Darko je rekao, izvini se, on je ko pretpostavku rekao. On je rekao da ne bi izgoreo i da se sačeka, a on je celu utakmicu prokomentarisao kao da je utakmica žrtvovana. Tako je. Znači, ne kao Topić, nego utakmica Jasno, sam ja razumeo. Da. Nego čisto hoću da kažem, ja mislim da su baš te utakmice vrhunske za jedne minute mladog igrača koji, ja mislim, i to treba da spremimo košarkašku javnost, da budu strpljivi. I te kakva je razlika između igranja u Crvenoj zvezdi i Megi, i te kakva je razlika ABA ligaši i i evroligaši, tako da će Nikola osjetiti to na svojoj koži, zato veliko strpljenje, ali to je recimo jedan od najboljih poteza koje ja mislim da je u ovom momentu Crvena zvezda uradila. Ali što se tiče selekcije, ja zaista u ovom momentu ne vidim da je Crvena zvezda sa svojim rosterom izgubila od neke ekipe u kojoj je u ovom momentu bolja. Dobro, ali evo sad recimo, moram da se suprotstavim ovom tvojom mišljenju samo iz jednog razloga. Evroliga isključi ASVEL i ALBA. Dobro. Svih ostalih 16 ekipa. Dobro. Svi su odlični. Dobro. Meni je jasno. Žalgiristi. Meni je jasno. Odličan tip. Kao rostar. Individualno, da. Ali sada kažeš, tebi bukvalno ne može da bude iznenađenje da ti izgubiš od bilo koga od tih ekipa. I od one koje je 16. i od one koje je 5. i od one... Okej, Real je negde, čini mi se, za klasu iznad, ali pričat ćemo o tome kasnije. Ali svi ovi ostali, kvalitet nije upitan ni kod jedne ekipe. Pa na čemu? Evo što je rekao Marko, možda Žalgiris, ali Žalgiris na početku sezone je mnogim izgledao bolje nego što izgledao u toku sezone. Dobro, Lazar, ali na čemu baždariš svoj stav da je Zvezda trebala dobiti onda? Zato što smatram da su u utakmicama gde su bili u egalu donosili potpuno neke, da kažem, pogrešne odluke iz onoga što je Vlada rekao. A to bez daljnjeg. Znači, nije upitno uopšte. Samo na tome. Dakle, a ovi svi ostali, znaš, ti ne možeš da kažeš. Ne, ali moje pitanje je bilo igrački kao roster. Nisam ja govorio kao živu stvar da su pravili greške. To bez daljnjeg. Kao roster, ti ne možeš da očekuješ to je ono što si ti rekao. Ja sam to postavio kao pitanje, kao roster. Nisam ja postavio pitanje da li je bilo loših. Ja sam te razumeo uopšteno da li su trebali po igrama i po svemu što smo videli na terenu da imaju više pobeda. Ne. Po rosteru ti, bukvalno, znači da imaju 10-7 i da imaju 6-11. Ne možeš ti da kažeš, sad ti si izgubio od Virtusa. Gde sam ja prvi mislio kako loše igra, onda shvatiš da taj Virtus je jedna ozbiljna ekipa. Timska. Zvezda je opet i tu došla do nekog, da kažemo, egala u završnici. Gde je ona izgubljena lopta, opet
dotični, mnogo puta pominjani, hajde da ga izbacimo iz, iz rečnika. Vreme za tačku, da ga zaboravimo. Dosta je bilo, 30. decembar, ajmo nova godina. Dobro, da, ja samo, da samo da kajem, izvinite, znači, sviđa mi se ovaj Gillespie, bez obzira što nije zvezda, ali čini mi se da je to nešto što treba, takav neki realizator koji će te neke ideje Teja Nedovića i ovog Topića da realizuje sigurno, jer je on čovjek neko koji iznosi loptu gore na jedan metar iznad koša i te neke kreacije koje imaju mora neko da realizuje. Čini mi se da to je sad samo Bolomboj i Luka Mitrović on nešto kreira, ali kažem, on mi onako nekako čini mi se dobro pojačanje u odnosu na koncepciju i na stil igre koji je li pokušao Sferopulos da očinje. Ako gledamo koncepciju Sferopulosa iz prethodnih ekipa, njemu takvi igrači fale, ne samo kao Gillespie, njemu fale igrači. Luka Mitrović je jedini koji njemu donosi nešto sa niskog posta u odnosu na sve ostale. A njegovim svim prethodnim timovima mnogo su ekipe zavisile od tih igrača. Da, ali dva momenta Zvezdi stravično fale, to je čvrstoća i to je šut s polja. Taj čovek ne donosi to. On jeste imao odličan osjećaj za rampu i zaista to hvata sve gore i nadam se da će ga iskoristiti i Sferopulos i tu Teovu čaroliju da pronađe te paseve, ali da li će u ukupnom tom zbiru stvari koje fale Zvezdi on doneti tu prevagu za play-in koji se negde očekuje, da je negde nešto što svi, jel tako, navijači maštaju. Evo, vidjet ćemo svakako da im poželimo sreću, pre svega zdravlja, jel tako, Marko, ko što se rekao, se ne povređuju, da Nikola zaista dobije dobre minute, uz veliko strpljenje, jel tako, svih nas koji vole mlade igrače. Ja mislim da je to zaista fantastičan potez i za Nikolu kao njega lično, i za Crvenu zvezdu, i za navijače, i jednostavno taj spoj mladosti i iskustva uvijek donosio fenomenalne rezultate. Mislim da Nikolin svaki trening sa Teom će biti praktično jedna nova školska godina, ali ne samo za njega i ne samo za Crvenu zvezdu, čini mi se za našu košarku, fali nam je već duže vreme za reprezentaciju play, a na kraju krajeva i za ove NBA skaute sigurno će videti onaj, jeli, njegov domet i da li on zaista već spreman i realan za sve ostalo. Tako da mislim da dogurao do onog nekog predviđenog drugog mesta na to su spekulacije. Neke projekcije, ali mislim da oni sve gledaju. Naravno. Oni uzimaju sve statistike, sve utakmice, sve živo i onda on je počeo sezonu kao neki 26. pik, ja mislim, i onda je posle 2,5 meseca dogurao do drugog. Da, ali par dobrih utakmica u Euroligi samo može da mu pomogne, to sam sigurno. I da izdefiniše njihov mišlj. Kad pogledaš, ne znam, sve neke iz prethodnih sezona, neke te mlade igrače, a evo, imamo i Okubajtis, imamo Madara, ista pozicija, dakle, ne treba očekivati da Topić igra 20 minuta, 25 minuta. Topić neće to dobiti, neće imati ni prosek kojim će moći tamo se hvali u NBA-u. Znači, prosek poena, ali treba biti strpljiv i treba i malo gledati svaki njegov potez koji ne uđe u statistiku da se kaže, vidi šta je dobro uradio, ne znam, u odbrani. Ali veruj mi, to 20 ljudi prati tako pa, da se nažalost, da se tu vidi kako veže pertle, a kamo li nešto što na terenu uradi, tako da tu ne sumnjamo. Ajmo sad malo na Partiz. Momci, kako ste vi videli vaš klub voljeni, da li je onako kao što ste očekivali, da li je iznad, da li je malo ispod? Ajde, gost prvo, Marko. Pa bolje nego prošle godine. Je li tako? Ne znam, prošle godine je Partizan krenuo sa 4-9. 4-9, pa je nešto zaređao od nove godine. Dobro, ali ovako, tvoje mišljenje, očekivanje pred sezonu, igra, kako ti izgleda? Pa kad je krenulo sve, jako mi je bilo, ja sam očekivao da taj početak sam iznesu Panter, Ledej, Avramović i Smajlović, neko koji je tu bio prošle godine. I onda smo videli da Ledej pod broj 1 nema ove sezone šut za 3 poena, što je malo popravio kasnije. Da Panter uopšte nije u sezoni. Znači, a očekivao sam zaista da bude, jer sam negde očekivao da je radio letos, individualno sam, i verovatno jeste, ali da li su to bile te povrede, da li je nešto treće, da li je nešto u glavi bilo, ali on stvarno nije bio taj Panter iz prošle sezone. E, od momenta kada se on vratio, dakle, onaj meč sa Panathinaikosom, i ne samo on što se vratio, nego je počeo i Dovžer da igra, tu je se pojavio i taj Kaboklo, i od tog trenutka zaista sve nekako kreće da se odvija i da se vidi taj Partizanov napadački potencijal koji je, mislim, zastrašujući u ovom trenutku. Jedino što opet ove poslednje dve utakmice, to je poslednje tri utakmice protiv Valencije, nije Partizan tako napadački igrao dobro. Više je odbrana dobila taj duel.
ali da Partizan ima jako, jako veliki napadački potencijal sa Dožerom i sa Kaboklom, onako pomalo tiho, stidljivo, onako kažeš kao, pa izgleda da Dožer je možda bolje od Exuma, a ovaj izgleda bolje od Lesora. Ili donosi više. Malo je, Exum nekako nije imao, imam utisak, toliko dimenzija kao Dožer. Dožer ima i šut za 3 poena. Da, ima prodornost si, koja nije... Da li si gledao malo NBA poslednjih meseca? Dobro, ne, okej. U odnosu na ono što je Exum pokazivao u kad Partizanu prošle Partizan, godine. Dobro, kad je došao, kad je došao. Kad je došao. Šutira 6-6, da, gde mu ne prilazi mnogo ljudi, baš. A dobro, nismo prilazili često ni prošle sezone. Dobro, ali, tako... nastavi, kako ti vidiš ovaj... ali, samo, dakle, ima Dožer i prodor, ima i odbranu, negde, onako, i verujem da nije pokazao još sve. Kaboklo, za razliku od Lesora, ima šut za 3 poena. Napadački daleko. Što, je stvarno Lesora ono nedostaje. A šta zameraš Partizanu? Ima nešto da zameraš? Da, odbranu pre svega Kaminskog. To je mnogo veliki problem. Da, ja sam... sa Vladom sam radio ono, za 3 sekunde o Partizanovom defanzivnom skoku. Kaminski u nekim situacijama, posebno s početka sezone, on nije ni pokušavao da krene na defanzivni skok. Znači, Matt Costello samo prođe pored njega i uhvati loptu. I ofanzivni skok za Baskoniju i laki poen. Znači, ono, to mora čvršće, to mora bolje. U utakmici protiv Virtusa on je iz odbojke promašio. Zakuce, čovjek, znaš, razlomi taj obrč. To je Partizan imao od Lesora prošle godine, nema šanse da to dobije od Kaminskog. To je prva stvar koju zameram. U mnogo utakmice je bilo, kao sad sa Virtusom, što sam rekao, neke brzopletosti su se pojavljivale gde to nisu napadi Partizana. Da se šutira u tako ranom delu napada, ono, dobar, i dve lopte u ritmu. Kako? I dve lopte u aut. U odlučujućim trenucima. Da. Da budemo malo... I tamo u početku sezone, kada se stvari još nisu odvijele kako treba, bilo je mnogo tih situacija gde su neke brzopletosti postojale, očigledno neke sebičnosti. Razmišljam i o dometima i pošto ovako kad gledaš sad Euroligu i ako ćemo da pričamo o nekom Final Fouru gde je Partizan prošle godine tako blizu bio, i šta je sve nedostajalo, jedna utakmica i to sve, jedna lopta možda u onoj trećoj utakmici zamalo da čak Partizan i bio u egalu, je li tako? Ja, apsolutno. Ako ćemo opet da postavimo to kao cilj, taj Final Four, mislim da u ovom trenutku ima ekipa, kad ovako sad gledaš, ima 4 ekipe koje su sigurno spremnije od Partizana za taj Final Four. A Partizan da bi stigao na Final Four mora da se desi, dakle, da svi ovi glavni igrači, okej, igraju isto ovako kao što su do sad pokazali, ali mora da neko napravi jedan korak više u svojoj karijeri i tu prvo... Koga vidiš? Pa vidim nekog domaćeg igrača. Predstavno. Ajde. Znači, Avramovića, Smajlagića, ne mogu sad da kažem da to mogu da očekujem od Jaramaza i od Andjušića, ali kad pogledaš, Andjušić igra više, igra značajniji ulogu nego prošle sezone. Ali prvo ovu dvojicu koju sam rekao, znači Avramović i Smajlagić, ako oni naprave, i već su oni napravili, u stvari, oni igraju bolje nego prošle godine. Ali je potrebno još da bi Partizan izašao kao pretendent za Final Four. Lazo. Meni je to tako u ovom trenutku. Super, samo svoje. Šta misliš, Lazo, kako tebi sve ovo izgleda, Partizan? Izvini, ajde. Samo još ovo, Smajlagić je imao protiv Reala, na primer, u toj seriji, imao je fenomenalnu rolu. To što je Partizan od njega dobio, on igra bolje od Lesora tu seriju. Pričaš za prošlu godinu? Prošle godine, da. Apsolutno, znači, oni za to apsolutno, da. Ali treba još. Dobro. Dobro, on je igrao bolje tu seriju iz prostog razloga što je mogao da se izbači na šut. To treba imati, treba ti dve dimenzije u ekipi, dakle, treba ti i Lesor kao neko ko može na niskom prostoru da uradi mnogo stvari i treba ti neko ko ima šut. A što se Aleksa tiče, treba ti Aleksa sa Svetskom. Aleksa iz derbija, eto. Treba ti Aleksa zdrave. Pre svega. Jeste, i to je tačno. Nažalost. Lazo, kako ti vidiš Partizan? Sezona ispod očekivanja, iznad? Mislim da je u skladu sa očekivanjem.
mislim, u skladu sa očekivanjima sada, da li je 9-8, da li je 10-7 skor, to je sad manje više, Partizan je, to je Ataman rekao, vrlo, vrlo lepo je objasnio, pošto su ga novinari pitali, kao, evo sad ste u sjajnoj formi, on je rekao, dobro da ste me pitali pre mesec dana kad smo vezali ona tri poraza, pitali bismo, ste me da li smo u katastrofalnoj formi, tako da te stvari, to su neki sitni detalji, dobili smo utakmicu koja je bila izgubljena, izgubili smo utakmicu koja je bila dobijena. Dakle, Partizan je imao situaciju da je dobio, recimo, Panathinaikos, gde je faktički imao izgubljenu utakmicu. Ne. Isto tako je možda izgubio neku koju je realno trebalo da dobije. Protiv Virtusa su svi očekivali pobedu i zbog publike i zbog svega, kraj godine, na kraju, eto, poraz u areni, ali negde u skladu sa mogućnostima, ono što se definitivno ne bih složio sa Markom, jeste da je Dožer bolji od Exuma, nije moje lično mišljenje. Dobro, stvar ukusa, da. Stvar ukusa, ali energija koju je Exum donosio Partizanu je na jednom potpuno drugom nivou i ne verujem da Dožer može da napreduje i dalje. Dožer je fantastičan igrač, da se razumemo, uopšte ne pričamo o tome, pričamo o impaktu u timu. Jednostavno, Exum je imao to nešto dodatno što vuče celu ekipu, što vuče ceo tim. I izgledalo mi je prošle sezone, nakon par meseci, kao da je Exum domaći igrač. Da. Vidi, ja ga volim beskrajno i u prošloj sezoni sam bio mi najinspirativniji. Ne, ne, ma ne, nisam ja ni rekao da ga ti ne voliš. Ali mi deluje da ovaj ima više dimenzija, jednostavno, da... Ja, znaš, ti vidiš njegovu ono klač odbranu u kojem Partizan dobija utakmicu. I to ne jednom, nego dva, tri puta. Dobro, a Exum nije igrao odbranu. Ne, ne, jeste, ali on ima, znaš, Dožer ima bukvalno ukradenu loptu koja rešava meč. Vidi, te stvari, to su stvari koje se dešavaju, da li je neko napao preko njega, nije napao preko njega, da li je akcija išla ovako ili onako, da ne ulazimo sad u te neke detalje. Što se tiče Lesora i Kaboklo je sjajan igrač, ali Lesor je neko koje... Okej, ja ne govorim svoje lično mišljenje o Lesoru, ali Lesorov uticaj prošle godine na sve, znači ne pričamo o timu, pričamo o publici, pričamo o svemu, o medijima, o svemu. Interakcija sa publikom. To što je on imao, ne može da ima Kaminski, ni pod tačkom razno, ne može da ima Kaboklo, nije takav tip. Kaboklo je fantastičan igrač, nije ni čudo što ga je Partizan jurio koji ima onaj potpisan ugovor sa Venecijom i sve ostalo i napravio je sjajan potez njegovim dovođenjem, jer je on bio ubedljivo najbolji na toj poziciji od svih dostupnih igrača, kojih i ovako i onako tokom leta nema mnogo. Da, meni je odlično pojačanje. Mislim, obzirom da je takav momenat dovođenja, odlično se uklopio Kaboklo. Ja moram da priznam da nisam očekivao prvi da će on tako brzo. I ono što nadovezaću se, kažeš, Lesor neponovljiv, ali ima tu jedan moment i Lesor kad su krenule jake ponude od marta, aprila, neću kažem ručna, ali bio je blagi pad, ta energetska potrošnja malo se korigovala, tako da za krajnju epizodu ove sezone ne mora da ispadne da ovo pojačanje se ne ispostavi kao bolje. Daleko od toga, ali njegov uticaj na igru na niskom postu je abnormalno veći u odnosu na ovu dvojicu. Jeste. Drugi tip igrača skroz. Drugi tip igrača i to je nešto što ne možeš da nađeš na tržištu. To je najveći problem. A dometi, šta misliš? Sigurno play-off. Sad ovo za Final Four, to je već... Malo će zavisi više. Znaš, to zavisi od mnogo faktora. Mislim, sad pričat ćemo nešto kasnije o tome, ali to zaista... Mislim, ja sam jučer radio Monaco-Barcelona, 20 razlike za Monaco, bilo je 30. Da, da. Ne, bilo je ruganje. Ja ću razvrati, bilo je ruganje. Barcelona izgleda skandalozno. Skandalozno. I to moramo da priznamo, smo među prvima još kad su svi govorili lepršavo, ja sam rekao polako, sa novim trenerom, sa ovim Sonim, to će sve da bude ovaj... Ima tu očigledno i nekih unutrašnjih problema i tako dalje i tako dalje, ali znaš, kad uđeš u tako nešto... Ali su neprepoznatljivi, zadnjih peš... Ja mislim da ih je čak i Zvezda prva malo ogolila neke slabosti, imala čak i ona taj neku šansu za iznenađenjem i od te utakmice, boga mi, ništa nije više bilo. Oni su izgubili dve utakmice za redom 20 razlike u tri dana. I sad im slede dva dupla kola gde igraju duplo kolo sa španskim klubovima. Znači, gore ne može.
Lado, evo, ti kao večiti optimista. Pa evo, da, Partizan, šta da kažem, rezultatski možemo da kažemo tu negde u okviru očekivanja. Što se tiče same igre, zaista na početku, jel, videli smo da verovatno Panter zbog tih povreda i svega ostaloga nije bio pravi. Napravio je pauzu, je zalečio povrede, vratio se fenomenalno, krenuo da igra. Ako izuzmemo ove zadnje dve utakmice koje zaista su ga sačuvali, znači protivnik ga se sačuvao, jednostavno on je pružio, na osnovu njega su mnogi igrači imali ostali dovoljno otvorenih šuteva. Partizan je u ove zadnje dve utakmice praktično taj neki svoj procenat šuta za tri poena koji je bio među najboljima u ligi pokvario, i to su neke stvari, ili da kad igrači su sami, neki koji su navikli od tada da ubacuju promašaj, automatski i rezultat se nije takav kakav je očekivan, ali sve ukupno odnos broja pobjede i pobjede na ovoj poluzoni, da ne govorimo o ovoj prošloj, zaista nešto što je realno. Videli smo i Partizan, jeli, vremenom i negdje tamo od januara, februara, ekipe Željka Obradovića, jeli, ulaze u neki, vidi se da se to nešto gradi, igrači se, jeli, dodeljuje im se neka uloga, jeli, njihove uloge se jednostavno definišu polako, jedna po jedna. Dolazak Bokle, čini mi se, pravi potez, to je nešto što definitivno... Jer jednostavno, eto, spomenuli smo Lesore i Egzuma, su jednostavno dva igrača energije. Egzum i Kabokla su sofisticiraniji igrači. Ne mogu da kažem košarkaški, bolje, edukovani, ali i skroz drugačija stil igra. Znači, PJ neke stvari rešava na pamet, na čekanje. Božara si mislio da je sofisticiran. Da. Jedan i drugi. Mislim, i Kabokl u odnosu na Lesora i PJ u odnosu na Egzuma, nekako su, kažem, opet, neke stvari rešavaju na košarkašku inteligenciju, na pamet, dok su ova dvojica to radila energijom. I dobro, Kaboklu moram da kažem da negde energijom ovim skokom odbrane negde nekako, da kažem, nadoknađuje to nešto što fali Partizanu od prošle godine. Sigurno su to neke stvari koje nedostaje, pre svega Avramović u tom delu. I u toj energiji još videli smo i neki Smajlegić koji to donosi, pa kad ne igra protiv Virtusa, videli smo koliko jednostavno taj neki deo energije fali Partizanu u ovim sad posljednjih par utakmica. Ali sve u svemu mislim da je ono nešto što se očekivalo od Partizana ispunjeno, da neka očekivanja i što nas je navikao trener da njegove ekipe igraju tamo januaru, februaru, jeli, da podižu nivo forme. Tako da, ono, za sada, što se tiče Partizana, ide nekako u smeru kako smo očekivali. Ja bih samo da ne propustimo, da ne pomenemo Jamesa Nanena. On je ubedljivo najbolji igrač Partizana ove sezone. Znači, ono, statistika kaže najkorisniji, ali najkonstantniji igra košarku života. I, ok, sad, Fenerbahče je osvojio titulu, šutirao je, ne znam, 50%, ali mahom su to bile akcije gde on ostane sam i samo si. Pa treba i to dati. Ne, sve su pravo. A sada ima loptu u rukama, odmenjuje Pantera kao lider na parketu, rešava sam neke poludistance, uzima šutere. Ali nismo znali da on to ne može da uradi. Da, ali nikad nije imao tu ulogu. Nikad nije imao fenomenalnu sezonu. Nikad nije imao tu ulogu. Prošle godine se dešavalo da sedi na klupi ceo meč, zato što očigledno nema snage. Ove godine ima snage, bre, za 35 minuta. Malo, dometi mi nisi vršio. Pa sad domet, jedne nova godine možemo da budemo. Imali smo i ovaj uvodni deo. Imali smo ovaj uvodni deo. Kažem, računam na to neko podizanje forme. Navijački navijamo za sve. Gde je Željko 1, tu još 1-0, možda se doda Željko. Tako da, to su neke očekivanja. Ali, naravno, play-off među 8, Final 4, to dalje. Ali čini mi se da Željko ima to i volio bi, naravno, koji svi navijači da... Pored te jedinice dodaju još 1-0 u svojim titulama i da tako rešimo je. Pa nova godina je. Dobro, zato jeste da se želje... Pa jeste, da. Da se želje požele. Naravno. Što je Partizan vezao 5 pobjeda, prerano je za takav. To što kaže Željkove ekipe i prošle godine Partizan je krenuo od januara, februara da diže formu i... Evo sad ovi porazi pokazuju da ima šta da se radi. Da, evo ja ću malo da zatvorim sa Partizanom, da nešto isto kažem. Naravno, neću ništa novo reći ako kažem da je najveće pojačanje stiglo Partizan pre 3 godine, da je Željko Obradović ubedljivo najveće pojačanje tog kluba. I mislim da je njegov pre svega autoritet, onda posvećenost i znanje nešto što nosi sve ovo što gledamo zadnjih 2 godine u Euroligi kod Partizana, a igrači se jednostavno u tu njegovu filozofiju uklapaju ili malo manje ili malo bolje, odnosno da kažem lošije ili bolje, ali u svakom slučaju svaki mi se čini da posle Željka bude bolje.
što govori o njemu kao treneru, što govori o njemu kao znalcu koji ostavlja i dalje svoj pečat. Međutim, ja ove godine sam bio malo iznerađen brojem poena, pogotovo u prvom poluvremenu. 50 poena, sam rekao da Partizan neće dobiti nijednu utakmicu kad primi 50 za poluvreme. To se tako ispostavilo. Sad se desila čudna stvar, spušta ekipe čak ispod 40, ali ne može da u svojoj hali pogodi preko 80, što jeste malo forma. Skretao sam i na to pažnju da je za moj ukus prerano došla forma. Ispostavit će se s ove dve utakmice da nije toliko bilo pogrešno, ali i dalje mislim da Partizan drži dosta stvari u svojim rukama. Ono što jedino nismo uspeli da prokomentarišemo, pa ću evo ja to na brzinu, pojačanje Smith, mislim da je odličan igrač i sve. Da. Mene tu plaši jedna druga stvar, da će, sad opet ako neko zna, to je Željko, da uklopi, da svi budu zadovoljni, vraćanje Alekse, da on možda ne izgubi tu neku svoju osjećaj i važnosti u ekipi koja je prošle godine sporo krenula da se razvije pa došla u najvažnijem momentu. Ne bih voleo da opet kroz to prolazi jer bojim se da Partiza neće imati više vremena da ga toliko čeka. A ti si lepo rekao da neko od domaćih tu mora da zaseni. Ne bih voleo da samo taj dolazak Smitha, taj balans koji je bio po mojom mišljenju odličan. Pa vidi, ako Jalen Smith bude ubacivao 10 poena u proseku, to je onda to. To je ono dobro, što... ne može tako da se sabira, ali, da bi se došlo do tog skora. Naravno, skora. Ali ako on odmeni Avramovića... Dobro, Smith je sjajan defanzivac, mislim. Koga nije gledao u nekom prethodnom periodu, pa ne zna. Reću ti nešto, Marko, kao što ste vas dvoje otvorili temu, evo i tu ću kratko dan svoj sud o Lesoru i o komparaciji ovoga PG Dožera i Egzuma, koji je, isto moram da kažem, ja sam slab na njega bio, to je ljubimac, da kažem, košarkaški, kog sam ja video zadnjih par godina uopšte u Evropi, uopšte ne ponovio tip igrača i sa svojom harizmom, pojavom i svim onim što je donosio košarci. Mada, Vlada je u pravu, PJ je najškolovaniji po meni igrač koji je došao iz NBA-a sa toliko jasnom slikom kako izgleda evropska košarka u odnosu na NBA i snašao se fenomenalno, ali sam ovo htio da ti kažem na pitanje da se proigra. Smith će igrati, ja nemam dilemu, to je takav kvalitetan igrač, ali da li je opet za večite, čak ću reći i za Zvezdu i za Partizan, dovoljno samo da si dobar igrač? Ja mislim da nije. I ja mislim da svako ko je odgovoran za dovođenje igrača mora dobro da iskautira da li taj momak ima emociju i mentalni sklop da hendluje ovo očekivanje, pa ću se vratiti na ono tvoje kako atmosfera posle 5 minuta pade, jer to osete igrači. To ne možeš ti u areni da budeš imun na te uzdahe ili na te pokliče koje dobijaš. E, to je ono što ja sa Smithom ne znam koliko će on brzo moći da se uklopi. Ne deluje mi kao igrač koji ima problem s tim, ali postavlja mi pitanje da li će narušiti koncepciju, pogotovo za malog Aleksu. Eto, ne bih voleo da izgubi neku svoju rolu. Ne znam da li će narušiti koncepciju, ali ne zna se ni kad se Avramović vraća. To je tačno. On je kao nešto rekao, može, ide brže nego što bi trebalo. Pričali su nešto o februaru, niko to... Baš sasvim ne znam. Mislim, evo, sad je bio na ovom koktelu, nije nosio ništa na nozi, ali nije imao gips, nije imao koktele. Ono što je možda najvažnije, da se on vrati u onoj formi koju je bio za reprezentaciju i pri kraju Partizana. A ne, pa evo, vidi, kada je izašao iz povrede ruke, on je odmah ušao u full trening i ono, da. Radio je naporno, prema tome verujem da će hteti isto to, istom to merom. Želja je On je sigurno igrač energije, želje, volje, tako da za to nema. I ovo su pravo kad kažeš, već ti kad dovode da razmišljaju o tome, o njihovim emocijama. Exum i Lesor u odnosu na Kabokla i Dožera imaju to nešto. E sad... Posebnost večitih je, ja mislim, ta emocija sa tribine. Ne znam da li Exum imao tu emociju pre, nisam to imao priliku da vidim. Pa ono u Barceloni, što sam gledao... U Dožeru da proradi, ne znam baš, ali u Kaboklu bi mogao ako gledamo na to kao južnoamerikanac. Ma dobro, ja mislim da zavisi čak i od tipa, da nema toliko ni veze iz koje zemlje, ali slažem se da ako neko deluje kao emotivan, to su Brazilci. No, Brazilci i Argentinci, to imaju negde posebnu emociju prema sportu, da. Ali evo, to će da bude negde otprilike i sad uvod za ovo zadnje našu temu ili pitanja, kako god, uopšte Euroliga sjajna, to smo se složili, nikad bolja, nikad jača, nikad zanimljivija, pa složit ćemo se da sklonimo veliki Real i izjednačenija.
Koliko, kako vidite, ko tu, ajde, neću da se pravim pametan pored Reala, ko tu još vidite da je ovaj favorit za Final Four? Nemam pojma. Kad gledaš prvi deo sezone... Ovo je najpoštenije odgovor ikada. Ali stvarno ima toliko ekipa koje su... Pa ne, zbog toga, zato kažem najpoštenije odgovor. Ispod svog nivoa. Milano. Armani, Fenerbahče, Barcelona koja pada i pada će, čini mi se, još... Olimpijakos. Panathinaikos koji, za koga uopšte ne treba da iznenađuje što je, koliko je sad, 9-6 ili 10-7. Ali da je 9-6, 9-8 ne bi im bio problem, ne bi bilo iznenađenje jer stvarno potpuno su ono novu ekipu napravili. I imaju 11-6, isto ne bi bilo čudno. Mi je 6-11. I to. Ali sad kao dižu formu, pa da, Olimpijakos koji ne igra. Olimpijakos samo koje juče. Vidi, Marko, da ti olakšam. Nikome nije lako da kaže, ali moraš. Znači, reci. Jednostavno moraš, dakle mora. Da kažeš da Virtus igra ono u nekoj uzlaznoj formi, da je Partizan do skora igrao u uzlaznoj formi. I daj četvrtog. Aha, kao to su već ovo... Pa nema, mislim, ako... Nova godina je, moramo malo i da slavimo. Panathinaikos, Nova godina je... Ispod četka smo, da. Znači, očekujem i Fenerbahče da se ozbiljno digne sad. Umesto koga? Umesto Virtus. Dobro. Laki? Ajde ovako, Monako, Fener i Panathinaikos. Bravo. Vlada i ja se ne izjašnjamo, pošto mi ovako slušamo goste, ali imamo neke svoje interne. Vlada, imaš još nešto goste da pitaš, da polako zatvaramo? Apsolutno ništa. Mogu samo da mi se zahvalim, jer ova zaista emisija ovako protekla zaista brzo sa profesionalcima. Mnogo nam je lakše zaista nego kad smo sami nas dvojica. Tako da samo da mi se zahvalim. Tako je, ništa. Da poželimo pre svega puno zdravlja, sreću novu godinu i lepe praznike gledalcima, igračima, svim, je li tako? Euroliga, pogotovo večitima, isto puno zdravlja, da nemaju povrede, dobrih mečeva, što više pobjeda, da raduju gledaoce. Momci, hvala na gostovanju, ako tako možemo da nazovemo, i da i mi, jel tako, ovdje u sport klubu imamo puno lepih tema i uglavnom samo o košarci da pričamo, što je najvažnije. Tako je. Do sljedećeg susreta, veliki pozdrav.